Nestali. Ovo je jedna Stumbleguys creepypasta ili neka jako jeziva priča o ljudima koji samo jednom nestanu na samom početku igre. Sigurno ste nekada dok ste igrali Stumbleguys vidjeli da se neki igrači uopšte ne pomiču, već samo stoje i nakon nekog vremena samo odjednom nestanu. E pa, to su vidjeli mnogi igrači, uključujući i mene. Tako da, ti igrači koji su vidjeli to, rešili su malo da istraže o tome. I ono što su našli i što su pronašli o tim igračima je jako zastrašujuće. Igrač koji se zvao Luka je, kao i svaki Stumbleguys igrač, igrao, voleo je da igra. Ali dok je igrao jednom Stumbleguys, nešto mu je skrenulo pažnju. Baš taj igrač imao je jako redak skin, ali on se uopšte nije pomicao. Već je samo stajao, gledao napred i samo odjednom nestao. Krenuo je da istražuje o tome, pitao je razne forume, Reddit. Igrači su rekli da su i oni vidjeli takve pojave i onda su rešili da malo istraže o tim igračima. Znači, neki ljudi su rekli da su to igrači čiji je internet samo nestao baš na samom početku igre. Igrači kojima se igrica krešovala, ali Luka je pronašao nešto mnogo gore od toga i nešto jako jezivo. A to je da su ovi igrači u stvari duhovi. Ali nije on prvi došao do tog zaključka, već jedan čovjek koji je isto igrao Stumbleguys, imao je prijatelja koji je, nažalost, preminuo. Ali njegov Stumbleguy account i dalje radio i dalje je njega mogao da vidi u igri. Kako je Luka rekao, taj čovjek je nakon prijateljeve smrti igrao Stumbleguys i uočio je baš njegov profil. Što znači da su ti igrači u stvari duhovi. Tako da, ljudi, ajde mi malo da istražimo ovu misteriju. Ne znam šta ćemo mi da pronađemo, ali valjda ćemo nešto jezivo da pronađemo. Znate i svi da ja obožavam jezive stvari, tako da legnite i opustite se, a mi idemo da istražimo ovu misteriju u Stumbleguysu. Evo nas i u Stumbleguysu. I ajde da kliknem ovaj play. Okej, nešto nije radio. Inače da, 3 sata je ujutru, kao i uvek kad ja snimam Stumbleguys. To je zato što iskreno ne mogu ni da spavam nešto preko noći. Više volim noć nego dan, ali ono, to je još i bolje jer možemo da istražimo ovakve mitove. Tako da, ajde da sačekamo sad ovdje na početak i da vidimo da li će neki da ostane. Nije niko ostao. Okej, znači nije niko ostao. Poslije ćemo i mi da pokušamo da ostanemo ovako mirni, možda će nama nešto da se desi. Pošto možda se čak njima nešto dešava kad tako stoje mirni. Ali sada nikog nije bilo, tako da ništa nećemo moći sada da pronađemo. Ali pokušat ćemo mi u stvari, ajde da se kvalifikujemo, možda u drugoj rundi bude drugačije. Možda neko u drugoj rundi bude tako sedeo i samo čekao. Tako da, ajde da se kvalifikujemo lagano. Neće ovo da bude valjda toliko teško. Lele, dej, neće da bude teško, ja ću da budem eliminated. Da, gotovo je. Nema veze. Nema veze, idemo posle odmah u drugu partiju, jer, ono, da vidimo da li će u nekoj drugoj partiji da nam se pojave ti nestali, kako ih ljudi zovu. Ajde, koja će da bude sada prva mapa? Okej, Humble Stumble. Okej, ajde da vidimo da li će neko da se pomeri, da li neće neko da se pomeri. Ima nas manje, ili? Opa! Opa, evo ga! Pronašli smo ga! Ova čurka se ne pomera uopšte. Ovo, evo je. Ipak se pomera. Okej, nešto je se desilo, izgleda. Možda do interneta ili nešto. Taman sam pomislio da smo našli nešto, ali ipak ne. Pišite mi vi u komentarima, naravno, da li ste vi naišli na nešto tako, na tu nestalu osobu, ili kako ih ljudi zovu, nestali. Tako da,
Ajde mi da probamo da se kvalifikujemo, što nema šanse da uradimo, jer... E, ipak ćemo da se kvalifikujemo, lele! Odlično, da vidimo da li će sad u drugoj mapi nešto tako da se desi, ali ja ne verujem da će u drugoj ili trećoj mapi nešto tako da se desi, već odmah u prvoj možemo da vidimo da li neko stoji tako ili ne. Ta priča, što se tiče duhova, da su to duhovi, ne znam da li da verujem u to, 50-50% ima šanse, a nikog nema, okej, ništa, znači, idemo da pokušamo barem onda da pobedimo, lele, šta je ovo? Bože, šta se ovo desilo? Ako ste vi imali neka iskustva sa tim nestalima, pišite mi isto u komentarima. Ja apsolutno nisam ni znao za to sve dok... Mislim, video sam takve ljude koji samo stoje i odjednom nestanu, ali nisam imao pojma da postoji neka misterija o njim. Ali eto, postoji, ipak su to izgleda navodno duhovi. Ali ono, ne znam koliko da verujem u to. Ajde skoči, dobre. E, pa možda ćemo da se kvalifikujemo za zadnju mapu. Koliko mi se čini... Opa, za malo. Ajde, polako, možemo mi to... Lele, ne. Dobre. A, baš je dobro. Dobro, imamo još mjesto za kvalifikaciju, ali ja baš i ne umem da igram. Super. Odlično. Ovaj stoji, ali ja mislim da... On samo stoji zato što hoće da stoji. Nema veze. Mi smo se kvalifikovali... I to je to. Lava Land je naša zadnja mapa, pogotovo ovdje neće niko da stoji, da se ne pomera, jel da? Jel da? Da, niko ne stoji. Pokušat ćemo mi da posle samo stojimo i da ništa ne radimo. Možda se zato nekom dešava to, možda zato ne staje kao internet ili nešto, nemam pojma. Možda je to neki nešto Stumble Guys u stvari možda to radi, nemam pojma, svašta tu može da bude. Ali mi smo tu da bismo sve to pokušali. Ali prvo, hajde da pokušamo barem da pobedimo ovo, pa ćemo onda sve ostalo. Opa, dobro je. Dobro je, za sada nam ide odlično. Lele, ovaj za malo upadne. Okej, dobro ide. I skoči tu, odlično. Lele, ovaj ga je udario. Boga mi ostao je još jedan. Još jedan igrač kome neću da dam da se popne ovde. Au, ne može ni da se popne. Okej, izgleda da smo pobedili. Ili možda nismo. Lele, izvuko se. Izvuko se, ajde, mi ćemo da stanemo ovdje. Jaj, za malo da mu... Qualified, dobro. I vreme je za još jednu partiju. Ajde, baš sada vidimo da li će neko da se pomeri. Ako ne, onda ćemo mi da sedimo i da se ne pomeramo uopšte. Pain Splash, ne zanima nas mapa, nas zanima samo ova misterija. Nećemo da se pomeramo uopšte, evo, ruke su mi, nisu mi na tastaturi. Opa, onaj zmaj. Rare, da, samo rarski. Okej, da, pomera se. Okej, da će nama nešto se desi ako mi samo stojimo. Nas su gurnuli, što možda nešto znači. Okej, on je jako čudno igra, taj zmaj. Pogledajte ga. Okej, mi stojimo i onaj tamo stoji. Da li će možda da ne stane, da li će nama nešto se desi. Jel ste vidjeli, nestao je. Nestao je, čak ga i on gleda. Nestao je onaj čovjek što je tu igrao. Slučajno sam se inače pomerio, nisam planirao da se pomerim. Ali okej, ipak smo vidjeli to svojim očima. Sljedeća partija koja sledi ima da... Nećemo uopće da se pomeramo. Baš nećemo da se pomeramo. Izgleda da treba malo duže... I ovaj je nestao! Čekaj, možda njemu sad... Možda je on namjerno izašao. Liv. Možda je taj... Zmaj na kraju namjerno izašao jer ono video je da nema šanse da pobedi. Nemam pojma, sada ćemo mi da sedimo mirni i da vidimo da li će možda Stumble Guys da nas izbaci iz igre ili ne. Vidjet ćemo šta će da se desi. Okej, floor flip. Ajde da vidimo da li će nešto da se desi ako se uopšte... Taman, mi smo skroz zadnji, nema ko da nas gurne. To je to. Okej, još dva igrača samo stoje. Banana isto samo stoji. Tu još neki igrači samo stoje i ništa ne rade. Okej, dobro, nemojte da me gurnete. Ja, ogurnuli su me, nema veze. Dobro, ja i banana je skočila. Ovdje je nestao jedan igrač. Još jedan, jer ćemo mi da... Budemo sljedeći, šta? Ne, gasi.